Kao što smo i najavili, moj vaš gost je nedavno bio ovde i pričali smo o tome šta ukoliko dođe do obustavljanja istrage, odnosno obustavljanja postupka protiv njegovog brata Bogoljuba Karića. I on je tada još meni rekao da očekuje se da to bude, da će pravda pobediti i tako dalje. I očigledno po onome kako nam je on tvrdio, pravda je bar pobedila. Moj vaš gost, gospodin Dragomir Karić, moj uvaženi kolega, narodni poslanik, verujemo da će uskoro ovde biti i gospodin Bogoljub Karić, vrlo brzo, ali kako god, naravno, tu je neko ko je zaista najviše pomogao u odbrani i u svemu samom Bogoljubu Kariću, pa eto, ovako prvo pitanje, posle svega, prvo naravno da vam poželim dobrodošlicu i hvala što ste došli, ali posle svega, kako se vi lično osjećate? Znači, toliko ste dali doprinos putu, ali relacija Beograd-Moskva, gde sve niste išli, kakav je osjećaj? Pa prvo da se zahvalim na pozivu, drugo da vam čestitam Novu godinu vama, vašim saradnicima, svim gledalcima televizije Kopernikus. Inače, srećan sam, zadovoljan sam. Posle 11 godina teške borbe i neravnopravne borbe, znate, kad vam je protivnik država, to je izuzetno teško, jer do 2012. godine to je bilo takva satanizacija da je prosto bilo nemoguće, niste znali kako da se odbranite. Ali sad je to sve iza nas. Tužilaštvo je odustalo od dalje procesa, jer jednostavno nisu postojali nikakvi dokazi za to zašto smo mi nekada bili proganjani od strane vlade Vojislava Koštunice i tako dalje, tih drugih koji su bili. U svakom slučaju, pravda je pobedila. Ja sam, sećate se, i vama govorio i kad smo se... Jer zaista pravda pobedila. Neki kažu da je ovo malo nepravedno. Slušajte, ne znam, ja mislim da su nama svi pomogli. I oni koji su nas podržavali maksimalno, i oni koji nisu, koji su svojim nečinjenjem ili kritikovanjem nečega što ne znaju, jer treba imati u vidu da taj predmet je imao ukupno 75.000 stranica. Ja sam pre neki dan vašim kolegama, kad smo razgovarali ovako neformalno, sedili i razgovarali, u stvari to je bilo na Radio Beogradu, ja sam rekao da, izvinite, ako vi hoćete nešto tačno da pišete o slučaju porodice Karić i tih za nas neopravdanih optužbi, što se na kraju i pokazalo, uzmite petogodišnji odmor u svojim redakcijama, sedite i bavite se istraživačkim novinarstvom, pronađite, tamo treba pročitati, samo pročitati 75.000 stranica. A za to plus treba da ste i stručni. Znači, to nije tako uopšte bilo jednostavno, ali dobro. No, neki sad reći, pa dobro, ako sve to tako, što sam gospodin Bogoljub Karić nije došao u Beograd, sleteo, dao se državnim organima i krenuo postupak? Pa slušajte, to nema nigde na svetu, Vlado, to ne postoji nigde. Da vi dođete i da vi dokazujete optužnicu, zašto bi to bilo? Neka, kao što je bilo... Svakako, tužilačka strana mora vama da dokaže krivicu. Tako je, ali zašto bi mi to dokazivali iz zatvora? Zbog čega? Zašto? To je apsurdno. To je bilo nepotrebno. Bogoljub nije nikada to želeo i jednostavno... Jer u ovoj situaciji ljudi kažu, pa čekajte, on ima onda status begunca. Bio u Moskvi kao begunac. Ma to je status begunca bio za određene političare kojima je Bogoljub smetao u to vreme. Oni su inicirali tu poternicu. Međutim, Interpol je visokoprofesionalna organizacija koja u Lionu ima sedište i razmatra svaki slučaj od slučaja do slučaja. I naši su advokati, nas je zastupalo 7 advokatskih kancelarija iz čitavog sveta. Ja se ovom prilikom zahvaljujem i našim advokatima koji su stvarno dali veliki doprinos. Redovno su dostavljali informacije Interpolu u Lionu o slučaju Bogoljub. I kad su oni to izučili, sve, Bogoljub nije imao nikada tu crvenu poternicu. To je ovde bila neka
A kako se Interpol ponašao za... Pošto on kretno, nisam se... Pošto neki kažu štitila ga Rusija, nisam bio u Rusiji, nije bio u Belorusiji. Ma svuda, ne, on je putao. U tim okolnim zemljama. Sad ja se pitam, kako se Interpol ponašao? Bila poternica za njim? Ne, nije bila poternica. Bogu bi samo trebao, kada dolazi u neku državu, da se najavi i da kaže da će doći, jer oni mogu da ga pozovu... Pa kako bi siguran da ga tamo neće uhapsiti po zahtevu naših vlasti? Pa ne mogu da ga uhapse, ne mogu da ga uhapse, mogu samo sa njim da obave intervju, jer ne postoje, oni nisu priznavali tu poternicu. To isto ko, recimo, evo, sad, naša država je raspisala poternicu za Hajredine. On je uhapšen u Francuskoj, ko što je bio prošlo godine u Sloveniji, ko što je bio u Mađarskoj, i bit će oslobođen danas ili sutra. Znači, to je jednostavno, oni ocenjuju sami, oni su nezavisna organizacija koju sačinjava 147 zemalja. Za Karadina postoji ta poternica, ali za Bogoljubom Karićem nije postalo ništa. Ne, ne, poternice nije bilo, ja se sećam... Sem Srbije, Srbije je jedina. To je jedno vreme, u Srbiji to se zove potraga. I to je ta unutrašnja poternica. E sada, postoje zemlje koje sarađuju sa Srbijom na tom planu, ali on je dolazio i u Crnu Goru i u Veliku Britaniju, ma nema gde nišu, u sve zemlje putovo. Bio u Velikoj Britaniji? Pa svuda je putovo. On je putovo svuda. Uopšte nije bio nikakav to problem. Čekajte, je bio u ovim zemljama Zapadne Evrope? Kako da nije? Sve ovo vreme, bišao je tamo? Bio je, svuda je putovo. I nigde ga nisu zustavljali ništa? Ma ne, nikad nije imao ništa. Nije imao nikakav problem. Jednostavno, oni mogu da zustave, da pitaju. I ja kad sam putovo, pitaju me koji cilj posete, šta, kako. To pitaju svakog Velika Britanija, kada viš ambasadu, pitaju te krvna zrnca tamo. Da, normalno. Ali nije bilo nikakve, on je na kraju, on se sretao sa vrlo visokim ličnostima, gde god je putao. To su sve ljudi od autoriteta i jednostavno nije imao problem. U svakom slučaju, to jeste nešto što njega generalno u tom momentu može, kažemo, da ga je aboliralo. Naprimjer, teško da će bilo koji ruski zvaničnik, pa i beloruski ili bilo koji, susreti se sa čovekom za koga misle da je kriminalac i da je ne znam šta. Nemoguće, jer njihove službe rade, pa mu dostave tamo na sto i kažu, evo, piše tu šta piše. Kako da nema? Bilo je raznih pokušaja. U svakom slučaju, sve te države su to odbijale. I ja kažem jednu stvar, ja sam se bar uverio što se tiče Interpola, da su oni profesionalna organizacija koji su reagovali redovno, mi smo kontaktirali sa svima, u svim državama, gde god je trebalo, interesovali smo se i jednostavno nije postojalo delo, nije postojao predmet da bi se nešto uradilo, jer gde to postoji na svetu? Otmu vam kompanije sve, unište, plus toga imate situaciju samo za jedan, eto, taj famozni Mobtel, gde je Bogoljub praktično uveo Srbiju u 21. vek, još 1994. godine, kad je Mobtel formiran. Znači, mnogi tu greše, kažu, to je privatizovano. Uopšte nije ta kompanija postojala. Da bi nešto bilo privatizovano, treba da postoji. Tako da, u svakom slučaju, ja se zahvaljujem svima jednostavno na podršci i srećan sam da je u našoj zemlji konačno pobedila pravda. A nećete što govori i ovoj vlasti? Ne, pa ovde Srbija je mala. Ona već ima 4 operatera. I tu je nepotrebno više. Dobro, ali aj sad ovako iskreno, pošto je sad sve ovo završeno kako je završeno, hoćete li možda tražiti naknadu štete zato što vam je po vašem nekom viđenju neko oteo Mobtel i na kraju krajeva ga prodao kako ga je prodao, a vas oglobio, što vi kažete, i otero vas i rasturio vam i kompanije i firme i tako dalje. Hoćete li tražiti neku štetu? Mi sad, Vlado, o tome uopšte ne razmišljamo. Napravljeno je za to vreme, za ovih 11 godina, 5 Mobtela u drugoj oblasti. Znači, u građevinarstvu. Urađeno je toliko, napravljeno je ogromno, preko 10 miliona kvadratnih metara. Znači, ogromni poslovi su zaključeni, preko 12 milijardi dolara. Znači, nema potrebe da mi sada to jurimo i mi se time ne bavimo. Pa ne, malo je čudno kad gospodin Bogoljub Karić kaže milijardu i po evra, pa ste milijardu i po evra nekoj pa u nesveska. Kaže, to je za mene siće, neću ne tražiti to. Pa dobro, pa to je ovako, milijardu i 530 miliona evra je prodat Mobtel, plus 300 miliona licenci, milijardu 830 miliona. I ako imamo u vidu
da je za 10 godina postojanja Mobtela plaćeno još 1.763.000.000 poreza i doprinosa, onda to je fenomenalno. To niko u ovoj državi nikada toliko nije dao. Pa ne, ali kako kažem, neću da tražim da mi se to nekako vrati ili šta je znao, pa znate ko je to novac? Pa mi znamo koliki je to novac, ali mi znamo da smo za ovo vreme zaradili još 5 puta više. U drugim državama i ček, onda... Ček, to ćete sada da kažete da nekako vi, kao svi u kompaniji Karić, imate otprilike sredstava kao budžet Srbije, mislim. To je... Mislim, znate ko je to novac? Znate kako, sve su mi, smo ljudi normalni koji svi drugi živimo od svojih plata. Imamo određene plate koje su stvarno velike i na to plaćamo porez, a ostalo je sve u funkciji ulaganja, izgradnje i sad povratkom Bogoljuba i Sretena i uopšte skidanjem, oslobađajućem tom, da kažem, presudom, odustajanjem od tog procesa tužilaštva. Znači, naš je cilj da radimo u svojoj zemlji, da gradimo i da ono što u drugim zemljama radimo, da to i ovde uradimo. Jer Bogoljub, recimo, to je možda ironija sudbine, da se nije ovo desilo, nikad ne bi otkrio svoj talenat za gradnju, izgradnju, građevinarstvo. On je čudo napravio čovjek. A dobro, ajde sad, da biste krenuli to da radite, znači građevinarstvo, mora imati neki početni kapital. Pa normalno da imamo. Kako je to uopšte krenulo? Mislim, nije to tek tako, sad dođeš u Rusiju, ja i sad ću ja da gradim, zjedam. Kako je to krenulo? Ne, treba imati u vidu da smo mi tamo već preko 30 godina. 35 godina. Bogoljub je samo, kad je došao, kad se ova situacija desila ovakva, Bogoljub je samo mene nasledio i počeo taj posao koji sam ja tamo radio. Znači, nije to bilo da je on došao pa da počne sa nule. Od nule? Ne, to je sve već postojalo. Kompanije su naše postojale. Od 85. godine postoje naše kompanije u zemljama bivše Sovjetskog saveza. Tada prvo u Sovjetskom savezu, pa onda kasnije u svim tim 15 država, koliko je nastalo tih država od tih bivših republika. Tako da, znači, on je to stvarno, samo što je to sve multiplicirano. To je stvarno urađeno na vrlo visokom nivou. Napravljeno, prvo, koristimo najmodernije tehnologije u oblasti građevinarstva, što ćemo sa velikim zadovoljstvom da primenimo ovde u svojoj Srbiji. I za nas je najveća sreća i mi sad razmišljamo samo o tome kako da ovde ponovimo sve to što smo napravili u tim zemljama. Rusiji, Belorusiji, Ukrajini, Kazahstanu, Azerbejdžanu, Uzbekistanu, Turkmenistanu, da ih sve ne napravimo, Kirgistanu i tako dalje. Znači... Šta želite sad sve ovde da napravite? Ajde, ljudi se prvo pitaju, čekajte, došli ste, tu je i... Mada gospodin Karić je rekao da nećete živi u Beogradu, nego će živjeti u Moskvi. Ne, on ne može zbog posla. Zbog posla. On će biti na relaciji non-stop Beograd je baza. Mi ćemo napraviti to što je uvek bilo i što je naša želja, da naša Srbija nama bude naša baza. Koliko planirate zaposliti ljudi u Srbiji? Pa u Srbiji samo Tesla grad, izgradnjom Tesla grada koji će biti između 2 miliona i 3 miliona kvadratnih metara, znači, bit će zapošljeno desetine hiljada ljudi. Desetine hiljada ljudi. Znači, 2 miliona kvadratnih metara treba samo da se gradi u Beogradu. I plus u svim okruzima. Od Subotice do Niša, Horgoša, sve kompletno, do juga Srbije, Prokuplja. Svuda ćemo graditi, zavisi od mesta, od potrebe, 20 do 100 hiljada, do 200 hiljada kvadrata. Tako da će raditi, a nije to samo bitno... A operativa će biti građevinska naša ili... Naša normalno, pa nećemo valjda ovde da dovodimo druge ljude kad naši ljudi imaju zlatne ruke i znaju da rade i kvalifikovani su za taj posao. Pa kad krećete taj posao? A drugo, pa sad se rade već, prezentirana je vladi projekat. Još prošle godine grad u Beogradu je prezentiran projekat, sad se radi na lokaciji, na uslovima za lokaciju, dobijenje lokacije. A samo objasnite, šta je vaša namera da tu izgradite? Izgradit ćemo grad u gradu. Znači, to je grad koji će sve imati, gde će recimo, ako gradimo 2 miliona kvadrata, tu će živjeti najmanje 70 hiljada ljudi. 60 do 70 hiljada ljudi. I to će biti izvanredni... Znači, to je samo stambeni kompleks ili će... Ne, ne, ne. Znači, 70% će biti stambeni kompleks, 30% će biti, znači, svi prateći objekti. Od trgovačkog centra, biznis centra, ambulante,
pošte, policija, deči vrtići, deči škole, sve, znači to što je neophodno, kao jedan grad u gradu, to će biti jedan mini grad ili da kažemo satelit, jedan koji će da prati Beograd. I plus toga, izgradnjom tog centra... Koliko će tu da košta, mislim, stan? Mi vidimo da svi kompleksi koji se prave novi u Beogradu, nema cene kvadrata ispod 1000-1100 evra. Znači, ja vam kažem odmah. Evo, Belville, ovo što je bio... To ne sme da košta skuplje od 400 do 450 evra. Kvadrat. Kvadrat. Pa vi ćete potpuno da uništite ove ostale... Ne, nećemo. Oni će da... Ne, oni prave nešto drugo. To je sasvim nešto drugo. Što inače mi je drago, mislim da su cene kvadrata krajnje nerealne u Beogradu. A ja odmah kažem da su naduvane. Naduvane, da tako kažem. Bar dva puta su... Pazite, u Moskvi je bila cena kvadrata do 10.000 dolara. Pa je sad pala na 3, 4, 5.000 dolara. Bile su naduvane cene. Dobro, jesu, to je tamo na Lubjanki. Da, tako i ovde. Ne, tako i ovde. Ovde, ovi koji grade u strogom centru, gde su te lokacije vrlo retke, znači to su te cene, i vremenom one mogu da se regulišu, mogu da budu manje. Zato što dažbene u gradu Beogradu nisu tako velike, kao što su recimo u drugim gradima. A tu šta je važno, šta hoću tu da kažem? Recimo, izgradnjom, ne samo što će biti angažovani ljudi tu na samo izgradnji, nego će se totalno preporoditi industrija građevinskog materijala. Mi ćemo raširiti i napraviti takve fabrike i proizvoditi sve materijale neophodne za građevinarstvo u Srbiji. Nema potrebe da se uvozi ništa, osim možda armature, čelika, nekih određenih stvari. Sve ostalo proizvodit će se ovde. E to je ono, to će pospešiti izgradnju i pospešiti proizvodnju građevinskog materijala koje će moći da se izvoze i plus toga to će pospešiti zapošljavanje novih ljudi. A šta još planirate pored Tesla grada? Pored Tesla grada u okruzima, svim ovim većim, rekao sam, od 20 do 100 do 200 hiljada kvadrata, gradit ćemo istim principom koji će biti i ovde. Tako da će to i te lokalne samouprave da podigne i da omogući zapošljavanje tih ljudi i, što je najvažnije, ti će ljudi moći da ostane tamo i da se ne sele, da ne dolaze u velike centre kao što je Beograd, nego da rade u svojim mestima. Tako da mislim da je to odlično. A infrastruktura, pošto Srbiji je neophodno naravno da izgradi puteve i svašta još nešto, ima, planirate li to? Vidite, infrastrukturu će da radi država. Država je za to, da radi infrastrukturu kao što je svuda u svetu. Radit će i lokalne samouprave. Za sada vidim da se rade veliki infrastrukturni objekti, što je vlada Srbije na čelu sa predsednikom srpske vlade, gospodinom Vučićem, stvarno preduzela jedan veliki, ogroman korak koji do sad nismo imali prilike od izgradnje autoputa i Đerdapa. Nije ništa rađeno. Praktično. Evo sad već imamo završavanje koridora. Evo, divno prema da uložite. Možda, na primjer, u istočnu Srbiju, pošto u istočnoj Srbiji, evo da kažemo, prilično nema ni infrastrukture, nema puteva, posao tamo deo Negotina i tako dalje. Dobro, mi u puteve ne možemo da ulažemo. To je posao države. Slažem se, ali možeš koncesiju. Međutim, svejedno, nije to naš posao. Mi ćemo raditi u građevinarstvu maksimalno, a gradnjom, tom gradnjom, podizat ćemo praktično standard tih građana, postavit ćemo nove standarde i normalno bit će građani te putevi, isto su u planu, regionalni putevi. Osim ovih koridora 10 i 11, gradit će se i regionalni putevi koji su, evo, spomenuli ste išno Srbiju, prema Boru, Zaječaru, Knjaževcu, tamo dalje, Svrljigu, Majdanpeku, Kladovu, Negotinu. Prva stvar koja je bila, to je da gospodin Bogoljub Karić kaže da neće da uđe u politiku. Istina da neće da uđe u politiku? Pa to je istina. Niti ima kad, niti ima potrebe. Mi smo već u politici. Mi smo u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. I podržavamo u potpunosti našeg koalicijnog partnera. Mnogi kažu da bi, recimo, imao velike šanse pobedi u Srbiji na izborima. Pa mi o tome ne razmišljamo. O tome ne razmišljamo. Naš kandidat je onaj kandidat kojeg bude kandidovala Srpska napredna stranka. Znači, mi smo u koaliciji. Smatramo da je neprirodno sada da bilo ko iz koalicije... Ne bi se sadalo nekoj dalje u budućnosti da... U bilo... Pa dobro, treba imati u vidu da mi smo u dobrim, lepim godinama, odličnim, zrelim godinama i pre svega moramo da naše iskustvo, moramo da implementiramo
u ono što je korisno za sve građane, što je korisno i za nas, to je znači razvoj Srbije, izgradnja Srbije, zapošljavanje građana Srbije. Mi tu možemo da damo veliki doprinos. Veliki doprinos. Nisam znao, ali moram da vas pitam, prateći čitava porodica kako dočekala gospodina Karića, nisam znao za majku da je u monahinje otišla. To je jako lep primer. Šta je podstaklo na to? Pa ispričat ću vam, to je jedna kratka istinita priča. I u kome manastiru? Tata u Pećkoj Patrijaršiji. Tata i mama su stalno, kad su razgovarali, ovako, već kad su došle te godine, i uvijek je bio ovakav razgovor. Tata uvijek kaže, ko prvi ode Bogu, ovaj drugi ide u manastir. I tako se to desilo da, eto, tata je napustio nas 2010. godine i godinu dana posle te žalosti, kako je običaj u Srba, mama je izrazila želju da se zamonaši, patrijar Irinej je to blagoslovio i onda je mama tražila blagoslov da to bude u Pećkoj Patrijaršiji, gde su venčani tata i mama, gde smo mi svi kršteni, naša deca i tako dalje. Mi smo starosedeoci iz Peći, imamo duboke korene u Pećkoj Patrijaršiji. A i tu je tron. Su sahranjeni pradeda, deda, evo i tata imao tu čast i sreću da i on bude tamo sahranjeni. Normalno, to je sedište svih srpskih patrijarha u Peći. Tako i samo zvanje arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, da. Kada se neko proglašava patrijarhom, on mora da ode u Peć tamo. Da je mama Mati Angelina, a to ime Mati Angelina dala joj je pokojna Mati Fevronija, starešina monaškog reda Pećke Patrijaršije. A vama u Peći sad nisu vam, ne znam, kuća direna, nije spaljena, nešto? Ne, ne, ne. Ne, sve je to u najboljem redu. U njima žive naši prijatelji Albanci koji su čuvali pre toga naše kuće. A možete sad odete do Peći? Normalno, ja idem svakog meseca. Redovno idemo, ićemo sada za Božić. Uvek smo... Mi ste u Patrijaršiji dole? Da, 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 da. Uvek smo tamo. Nema nikakvih... Mi nemamo sad te probleme više. To ne postoji. Nismo imali ni ranije. Stvarno. I oni koji vas znaju, znaju vas, nemate nikakvih problema sa njima. Nisu se, recimo, Albanci tretirali da ste vi neki deo Miloševićevog tog režima, ne znam čega. Ne, znam, ne, pa to znali su oni uvek. Mi smo njima pomagali koliko smo mogli. Pa kad je počeo rat, mi smo negde oko 50 porodica smestili u našim kućama u Tivtu. Pomogli smo im. Ljudi su se osjećali nesigurno, tražili su da odu. Mi smo rekli, evo imamo to tamo, izvolite. Mnogi su bili ovde u Beogradu. Razumete? I dan danas mnogi rade na našim gradilištima sa nama. Tako da mi nismo imali taj problem sa njima. Nikakav, radili smo u našoj fabrici, je na primjer bilo tako negde oko 60% Albanaca, 40% je bilo naših ljudi, Srba, Crnogoraca i tako dalje. Lepo. Tako da smo i tu bili, pa i multietnička porodica smo, meni je supruga muslimanka i tako dalje. Imali smo u porodici i Hrvate i sve. Sve konfesije, sve nacije. Tako da smo mi tu, Vlado, dosta dobro... Ja, ste se uvek trudili da imate taj srpski motiv u svakoj kampanji. Čak i u kampanji Bogoljuba Karića, samo ime stranke je bilo Pokret Snaga Srbija. Da, tako je. I ona pesma koju ste imali... Srbije majko. Srbije majko, koliko god možda je. Ajde, ono, tada smo bili i protivnici 2004. jer, naravno, bio sam neko ko je tada Tomi Nikoliću dosta pomagao, ali generalno to je jedna zaista fantastičnih pesama koja je napravljena i koja i dan danas se peva. Da, da, to je stvarno, to je bila himna našeg Pokreta Snaga Srbije, bila i ostala himna i bila je prehvaćena široko u narodu, ali kako su počeli da se obračunavaju sa nama, tadašnje vlasti 2006. 2007. i tako dalje, tako je ta pesma skinuta sa svih televizija. To je bilo kao u stara, dobra komunistička vremena. Odmah te izbrišu sa svih fotografija, skinute sa svih radiostanica i tako dalje. Mislim, eto, to govori o njima.
Razumete, to govori o njima. A normalno da smo mi uvek potencirali, mi smo Srbi, starosedeoci sa Kosova i Metohije, mi smo potencirali taj srpski duh, porodicu. Možda smo jedna od retkih porodica koja je ostala zajedno. Nas je danas 117 članova porodice. Pa zamislite kad je Mobtel oduzet, kad su izvršili i Mobtel, i televizija, i druge kompanije, osiguranje, internet, banke, sve to. Šta su prvo uradili? Ja se sećam tih ljudi, tog užasnog lika, tog Homena, Ivanija, ne znam kako su se sve zvali ti ljudi. To su ljudi, znate kako, mi smo ih posmatrali kao decu iz dečeg vrtića. Uzmu i automatski daju otkaz svim Karićima u svim kompanijama. Pa vi prvo napravite kompaniju da biste sebe zaposlili. To je prvo i osnovno. Što je logično. Da, a onda normalno u tim kompanijima je radilo negde u to vreme. U Srbiji je radilo oko 20.000 ljudi je radilo. U kompanijama braće Karić. Zamislite samo taj Mobtel, ta nova tehnologija. U svakom gradu, svuda, skoro u svakom selu bazne stanice. Pa to nije samo ovako okači na krov. Pa to je trebalo organizovati. Pa tehničari, pa služba. A normalno sve, pa plus prodaje tih kartica. E sad, za te druge delatnosti moram da vas pitam. Banka, osiguranje, vraćate možda u taj biznis? Ne, ne, nećemo. Nije to više, nije to za nas. Mi ćemo raditi... Samo građevinu. Samo građevinu, a onda ovi mladi Karići. Bogu hvala, evo, ja imam 12 unučića i braća, evo, u ovoj godini mi očekujemo još 3 prinove. Bogu hvala, svaka čast. Znači, to je takođe, a to je u stvari najveći doprinos Srbiji, to je da se Srbija obnavlja. A hoćete pored građevine ići u neku proizvodnju? Pa to je proizvodnja, pazite. Ne, ne, građevina je, nego pored toga da će neka fabrika... A bit će proizvodnja građevinskih materijala. I time ćete se baviti direktno? Normalno, ući ćemo to, zašto da ne? Sve, jer nove tehnologije traže novu vrstu materijala i mi smo spremni da sa našim inostranim partnerima uđemo u to. I to će biti investicije vrlo velike investicije za Srbiju. Znači, u svakom slučaju, mi želimo da se ponovo dokažemo, da ponovo krenemo sa jednim velikim projektom. A ovi mlađi su već ušli u posao? Kako da ne, kako da oni rade, pa normalno. Ta generacija je već treća generacija. Mi sad u porodici Karić imamo i petu generaciju. Računamo sad od naše mame, pa dalje, i petu generaciju. Znači, ali treća generacija već radi u veliku. To su već momci, moj najstariji sin, ima 45 godina, će imati ove godine. To nije mog, to Boga mi je već zreo čovjek. Ja kažem, vidite kako to ide brzo, razumete to. I ovi drugi su najmlađe dete iz naše porodice, već je 30 godina. Ako sad uzmemo moju unuku, koja je najmlađa, koja ima 8 meseci, Simona, od sina Simona i snajke Tamare, i sad ćemo imati ove godine još troje i mlađih. Znači, to ide, to se razvija i u svakom slučaju na svim poljima želimo da budemo primer, dobar primer našim sugrađanima kako treba raditi. Da se držimo onoga što patrijarh kaže, da se množimo i obožimo. E, pa ono što mlađe posebno zanima u Srbiji, univerzitet i svakako televizija. Krenuo od univerziteta. Baš ste pokrenuli dobro pitanje. Univerzitet radi, odlično je, dobio je sve akreditacije, licencije i trudimo se da podignemo nivo kvaliteta predavanja svega. Na univerzitetu skoro svake 2 nedelje, 2 put mesečno gostuju ambasadori iz svih država. Napravili smo plan da prenesu našim studentima svoje iskustva, da pokažu kakva je privreda i kultura, saradnja između njihovih država, naših država. Poslednje gostovanje imali smo ambasadora Rusije. Od ponude? Fakulteta. Pa imamo od Akademije za umetnost, za film, režiju, scenariste i tako dalje, dramaturgiju, do ekonomije, menadžmenta u sportu, pravnog fakulteta, filološkog jezika. Znači, praktično su zastupljeni svi fakulteti koji su danas neophodni
normalno nemamo prirodne nauke, nemamo tehničke nauke, za to trebaju stvarno izuzetni uslovi da bi se pravili takvi fakulteti tipa medicine, biologije, hemije i tako dalje. Neko ima, mislim da postoji neki medicinski fakultet. Mi u svakom slučaju smo se okrenuli ovim društvenim, ekonomskim naukama i tako dalje. Tako da su studenti imaju mogućnost prakse, rada, putovanja u inostranstvu i ponosim se time da univerzitet već ima 14.000 svršenih studenta, mnogi od njih na vrlo visokim položajima. Da. Imamo studente, da se pohvalim, koji je ministar privrede u Kazahstanu, imamo studente koji je ministar inostranih poslova u Kirgistanu i tako dalje. Svaka da ne čast. Govorim o menadžerima. Imamo studenta koji je gradonačelnik Cetinja. Imamo studenta koji je glavni menadžer opštine Tivat i tako, možda i ima i na drugim mestima. Evo ja sad kažem za ljude koje sam imao prilike da setim i ponosimo se sa našim studentima. Sve ovo vreme univerzitet nekako od kada je gospodin Karić otišao u Moskvu, bio je skrajnuti na listi opšte fakulteta, nije bio interesovanje od studenta. Vidite da vam kažem, kada se objavio vama 87.000 raznih natpisa, članaka, negativnih, u roku 2 godine, pa to je bila satanizacija totalno univerziteta. Jedino u Srbiji je ostala Karić fondacija koja pomaže i radi gde i dodeljuje nagrade dalje. Normalno i nagrade dodeljuje Karić, nagrada koja je već ove godine će biti jubilarna 20. gde imamo nagrađenih 7 laureata Nobelovskih, to je za nas koji su ujedno i počasni doktori i profesori našeg univerziteta. I univerzitet se na kraju održao, borili smo se od promene imena. Ja se sećam, sam bio... Kako se zove? Alfa, tako ono beše? Alfa, sad je Alfa Beka. A onda smo, došli su kod mene rektor u to vreme i 2006. godine i rekli, pa moramo, gospodine Kariću, da promenimo ime i vi ako možete da odstupite. I mi smo se svi povukli u interesu studenata, jer univerzitet nije profitabilna grana. Za Karić porodicu nije. Svakog meseca smo mi ulagali u taj univerzitet i dan danas ulažemo. Znači, ja ne znam kako drugi univerziteti izdržavaju. A što se tiče našeg univerziteta, stvarno mi se trudimo da se održe, da pomognemo. Imamo tu isto velike planove, napravit ćemo jedan kampus i tako dalje. Tako da će univerzitet, on je prvi univerzitet u jugoistočnoj Evropi i zaslužuje da bude primer svim drugim univerzitetima i borit ćemo se za to, da on ima svoje dostojno mesto. Beka televizija, hoće li krenuti, koliko su tačne ove najave, a vi sad kažete da li jeste, da će možda jedna velika, zapravo najveća ruska televizija biti partner Beka televizije. Pa gledajte, ima li istine u tom? Da vam kažem, mi razgovaramo sa svima. Mi sa svima razgovaramo i trudit ćemo se da imamo, mi ćemo normalno imati odnose sa svima, od Kopernikusa pa dalje. Sa svakom televizijom, kao što je i Beka televizija sarađivala, i ova će televizija sarađivati. Mi očekujemo da nekdo od juna meseca krene televizija, da ona, znate kako, veliko je to za nas, da kažem, odgovornost je velika. Kakva će to biti televizija? Mi želimo da to bude porodično, patriotska, edukativna televizija. I to ćemo, ja verujem, uspeti. I normalno, trudit ćemo se, kad kažem patriotska, znači, sarađivat ćemo sa televizijama koje imaju taj duh patriotski. Mi moramo da podržimo pre svega našu Srbiju. Mi moramo da podržimo program naše vlade, srpske vlade, koji je program, znači, liderstva u regionu, program dobrosusedskih odnosa, program razvoja boljeg života, boljeg standarda u Srbiji, predstavljanje slike Srbije sasvim drugačije. Ne možemo, ne razumijem kakva bi mi to bili televizija ako bi načeli da se... Da, za televiziju su potrebna zaista velika ulaganja. Dobro, mi smo na to spremni. Hoćete biti strateški partner neko sa strane ili ćete to samo... Vidjet ćemo, ja ne znam, za sada
rano je o tome govoriti. Mi se trudimo stvarno maksimalno da vidimo, vidjet ćemo. U svakom slučaju... Što misli, kaj može CNN da otvara N1, što ne bi mogo neko drugi da... Pa vidite, mi polazimo od ovoga, da mi ne želimo da budemo konkurencija, niti možemo mi da budemo konkurencija bilo kojoj televiziji u Srbiji. Bilo koje. Mi ćemo imati program za koji verujem da će građani biti zadovoljni definitivno, jer svako voli kad uključi televiziju da vidi nešto porodično, da vidi edukativno, vaspitanje, obrazovanje, kultura, istorija Srbije, srpske tradicije, pravoslavlja srpske i tako dalje. A moramo kažemo da ste vi, da je BK televizija, posljedno dok je Tijanić bio urednik, ajde se ne lažemo, ali ste vi najveći broj ovih sadašnjih voditeljki i voditelja vi proizveli. Znači, to je nešto što je jasno kao dan. Sve ove danas voditeljke što gledamo i voditelje je proizvela BK televizija. Pa to je, Vlado, tačno, u pravu ste, ja s ponosom mogu da kažem, mi se ponosim. Ja nekako, bilo mi je mnogo lakše... Sad, da ne krenemo od svih, ali od Srđana i Rene, dobro, Srđan Đurić nije bio voditelj, ali Rene Đurić, pa ne znam, ovamo danas ovo što imamo, Nataše Miljković, Olja Kovačević kasnije, pa sve, znači, apsolutno sve BK televizija to prizvao. Pa jednostavno, ja mogu da kažem, mi smo nekako to njihovo... Slavka Belesvina. Gledanje, da, njihovo gledanje na televiziji, kad njih vidimo na televiziji. Mi smo imali osjećaj kao da i dalje živi BK televizija. I stvarno hvala im za to. I evo taj, kad smo svake godine se okupljamo 5. decembra na dan televizije. Evo se Maja Nikolić, odnosno Maja Japuna. Da. Sve to na BK. Anja Ranković. Anja Ranković i tako. Mnogi drugi, pa to je stvarno, da kažem, jedan, baš jedan dobar broj njih se dokazao i ostoji dan danas i Trifunović. Mogu da ih nabrojim. Mnogo oni su sad. Marić. Da, to posebno. Tako da, jednostavno, stvarno je to, nek mi izvinio, neko nisam uspeo da spomenem, ali to je jedna neviđena škola bila i pre svega, sloboda je to bila. To je bila velika sloboda. Evo, da pitate bilo koga sa televizije. Pa niko nije od Dragana Bojoševića, pa svih redom. Bogoljub nikad nije nikome rekao, ej, moraš da zoveš ovo kog gosta, moraš ovako pitanje. Da, nije srpski čutati je bilo. Bojošević je bio tamo. Kako da ne, nije srpski čutati. Bile su to kultne emisije. I ja verujem da ćemo mi uspeti da napravimo još bolju televiziju nego što je bila BK. To je naša obaveza prema našim građanima, našim gledocima. I ja sam u to uveren da će to da bude baš... Kako treba. Da, Bogu hvala, idu božićni praznici, odnosno radujemo se naravno rođenju Sina Božijeg. Vi ćete biti u Pećkoj Patrijarši. Da. Šta biste vi ovako poželjeli građanima za Božić? Pa za Božić da im poželjeli... Inače, niko bolje ne peva od vas na mnoga ljeta, tako da to je... Da, mi svi pevamo u porodici, što je dobro, što je odlično. A što se tiče božićnih praznika, to je najveći pravoslavni praznik, hrišćanski praznik u svakoj porodici. Svaka porodica, sva deca, se sećam kao dete, svi smo se radovali dolazak Božić Bate, kako smo to zvali, i vidim da se vraća ta tradicija. Bogu hvala. Naša Jelka je uvek bila badnjak. Tako je. I bit će to polako, sve se to vraća, sve na svoje mesto i mi ćemo tradicionalno, kako treba imati uvek, badnjak ispred kuća. Uvek smo ga imali. I u vreme komunizma, socijalizma... Će biti komšija Albanci gosti? Kako da ne, dolaze oni uvek u Patrijaršiju, dođu posle službe, oko 10, pošto služba počinje u Patrijaršiji, u 4 ujutru. A ne, to je ono... Da, oni počinju jutrenje u 4 ujutru i završava se negde u pola 10 ujutru i posle toga dolaze i naše komšije. Albanci dođu na vruću rakiju, taj šumadijski čaj, i normalno dođu da se ugoste, to je prvi dan mrsa i kada se već posle sedmonedeljnog posta, znači trpeza je bogata i baš onako kako doliko i kako treba i oni nas uvek pozdravljaju sa Hristos se rodi, znači znaju naš pozdrav,
ne kažu ono formalno ko sećamo praznik i tako dalje, ko što još uvijek imamo kod nekih Srba. Nažalost. Ali dobro, polako ide. Ja nekad se ovako zbunim. Veliki ste inače donator i crkva ćete davati još. Pa normalno, pa crkva je ostala uvek naša majka. Naša, mi smo, evo, Bogoljubje, šta je prvo poželao? Posle toga što je majku video, normalno naša majka, mati Angelina, naša mama Danica, dočekala je Bogoljuba na aerodromu sa svojih 97 godina. Imala je snage da dođe. Pitali smo, mama, jel ti možeš da dođeš na aerodrom da dočekaš? Kaže, u, dete, kako da ne, pa svoje sinove, Bogoljuba je sretan, dočekala je. I druga želja Bogoljuba je bila da sa aerodroma ode i poseti njegovu svetu, našeg patrijarha koji je za nas, je kao naš drugi otac Janići, i mi smo otišli, patrijarh nas je primio, blagoslovio dolazak i stvarno uvijek bio za to, pomagao i molio se za nas i sve sveštenstvo, tako da smo i naši, nas su dočekali i naši mesni sveštenici koji su nas i u peći venčavali, krstili našu decu, otac Stanko, otac Miljko, prota Jovan Lukić i tako. Mislim, stvarno su svi nam ukazali na veliku čast i radovali se sa nama dolasku Bogoljuba i Svetena i te konačno slobode. Hvala Bogu, sad ste svi na okupu i da Bog da bilo što više venčanja i što više, naravno, unučadi. Bog vas čuo, bit će, da će Bog. Hvala vam još jednom na ovom gostovanju i da vam poželim, naravno, mir Boži, Hristo se rodi. Vaistinu se rodi. I ovako, unapred, da vam čestim i vama i vašoj porodici Božić i želim vam sve najbolje. Hvala, hvala i vama. Meni samo ostaje da se ovde odjavim, da vam kažem, jutarnji program. Upravo vas čeka. Sve vas voli, Vlade Đukanović, budite im pozdravljeni. Sutra ćemo imati zaista zanimljivu emisiju i obavezno budite u Skupljeniku Stolicu.